mogu da kažem da je u svim uzrasnim kategorijama selektirano ukupno 16 takmičara članova našeg kluba iz Aleksinca. Mi se trenutno spremamo za predstojeća takmičenja u septembru mesecu. To je Kup Srbije, pa je nakon toga Balkansko prvenstvo i nakon toga četvrto kolo Jadranske džiu-džitsu lige. Pored toga da kažem da do kraja meseca imamo i jedan svetski kup gde će nastupiti naša dva takmičara u Hrvatskoj, tačnije u Splitu. To će biti krajem avgusta meseca, to je 24. avgust, tako da imamo 4 bitna takmičenja. Zdravstveni karton naših takmičara je odličan. Radi se po režimu rada u organizaciji džiu-džitsu saveza Srbije od jutarnjih ustajanja u 6:30 do povečer u 23. To je neki proceduralni način života ovde koji traje 7 dana i ovde smo od 9. do 16. avgusta. Ovo je letnji kamp i pripreme reprezentacije se održavaju već unazad 7-8 godina i ovde smo sa karate reprezentacijom Srbije. Mi zajedno radimo već 7 godina, a oni već mnogo ranije odavde kompletna karate reprezentacija ima pripreme. I te pripreme uglavnom je to organizacije Karate Saveza Vojvodine i Karate Saveza Srbije, VKF zvanične državne federacije. Zajedno smo ovde, zajedno radimo. Mi se trudimo da održimo jedan dobar ritam i da tempiramo formu za sva ova takmičenja, jer imali smo ceo jul mesec i prvu polovinu avgusta koji je bio slobodan termin za odmor, da se deca opuste, da se takmičari porave od tih silnih takmičenja koje smo imali do juna meseca. Tako da trudimo se da se polako, laganim tempom vraćamo u formu, da radimo s takmičarima iz drugog kluba, to su sve dobri takmičari, iskusni, učimo jedni od druge, tako nadamo se da ćemo da ove pripreme da daju rezultata u daljem našem takmičenju.